da vas pitam, Čika Božo, jel se sećate vi dok ste bili dete, jel su išle dodolice kroz selo? Jesu. Kako je to izgledalo? Lepo. Kvasi se s vodu dodolica da padne kiša. Mlado i staro izlegne, onaj prskao noga, ona u noga, smejka i tako dalje. To je bilo, druge provodi nije bilo. Ako bude malo zadržala kiša, nema, ajde dodolica. I kako su one izgledale? Ko je išao dodolice? Pa dobro, i muško i žensko. Da. I muško i žensko u dodolice? Pa da, idu, stvaramo kišu. Jel pevaju nešto dodolice? Peju neke pesme, eto, oj dodole, dodole. Jel se sećate neku, bar malo da mi kažete kako su pevali? Pa da, zaboravio sam se. Dosta. A kako su izgledale? Jel su se nešto posebno oblačile? Pa, kako su išle u dodole? Pa, muškarci košulje izvuču preko pantalone žensko u žensko i tako. I idu, gledaš, po selo idu? Pa ide okolo. Napravi jedan krug, dobar.